Ja sam otrčala u kuću jer je bilo vruće, pa smo imali zamračene sobe, i otvorila tu žutu kovertu, i iz te žute koverte su ispala sva moja pisma tati neotvorena. On ih nikad nije otvorio, on ih je sva meni vratio neotvorena, a da nije pročitao šta sam mu napisala.